Između Kije i Slobeda je Luna ljubomorna. A zašto bih ja bila ljubomorna na nešto što je bilo? Ne razumem, na prošlost. Zašto bih bila ljubomorna na nešto što je bilo? Već se desilo. Ne dešava se više nego je bilo ranije. Jel ti... Nego mi nije... Ni to nije ljubomora, ljudi, to nije ljubomora. To je samo nešto što ja ne mogu da shvatim. Da podneseš. Da, to da podnesem. Nije ti teško, nije ti teško kad se priča o tome. Ne, verujem mi, posle svega ovde što sam čula i videla i proživala, nije mi, verujem mi, ni malo teško. To je najmanje što mi pada teško, to komentarisanje. Samo mi je, ajde, ne mogu da kažem, ne neprijetno, nego mi je bolestno mi je da slušam to. To ne znam, ne mogu da shvatim. Da li kažem, možda ja nisam u pravu, ali meni to nije mi normalno, eto. A volala bih sada Kija da mi kaže da li ona misli da si ti ljubomorna kad se priča o njihovom nekadašnjem sebi.